Gradsko saobraćajno preduzeće saopštilo je da od ponedeljka 20. avgusta počinje izdavanje godišnjih đačkih karata za prevoz za narednu školsku godinu. Učenici i studenti treba da na kioske Gradskog saobraćajnog preduzeća donesu uredno popunjen formular zahteva za izradu karte i neophodnu prateću dokumentaciju. Formular može da se preuzme na web stranici preduzeća kao i na svim prodajnim mestima. Pri predaji zahteva plaća se i izrada legitimacije od 650 dinara. Deca iz porodica sa troje i više dece imaju pravo na besplatnu godišnju pokaznu kartu. Studenti uz indeks mogu na staru kartu da kupuju pokazne markice u septembru i oktobru.